I kaj treba za intervju napraviti? Mogu da ne znam. Nije intervju, nego ne znam. Kamo ti to deli onda? Na YouTube. Još niste. Imaš ti jedan danas. A ne kao danas. Ne, danas će dan se trebaš snimati. A onda imaš ti jedan dan da složiš i odlogaš. Sam misli isto misli da danas snima. Kad to se snima. O bok te. Kako ti djelaš? Drkam kurac. Kome? Linuxu? Je. Trebam pokrenut neke fajlove za slušanje ove telefonske pizdarije. Kaj? Kaj je to? Vidiš kaj se to naštima? Jebi ga. To je već sve. A je, zato. Ne. Kaj ne srednji prst stiga. To bo A za onda koga malo je dobro? cenzirati. Već smo riti snimali. Evo Ko je znaš to? ko ide, Ko? gle sad snimaj. Ko ide? Sad snimaj. Ko ide? Gle. Znaš snimiti sve ono. Sve? Ne napravi uvod sve. Za YouTube. Za YouTube. Tubi. Bubreg mi je pukao. Tubi, Kaj si se špiglo vidio? Tebe sam redio. Napušta se kočne debele crne. Sisaj ga! Priča o ovim kao zemljim akcijama, o Siši se prirodi, su. pa kako danas. Aha, to si gledao. Ne, uredno sviraj. Kao 10 današnjih filozofa. Kako je snimana? No, dobro, ne znam te zvači, ne da svirat. Skoro je ovo dosta. Čuo sam je. To je Kinije, me jedno. Još jedan dobar film. Prvicu kako. Da masovno drkamo na Zvadi upaljač te jebene. Isus ti. Evo, to imam u žepu i novčanika ne ide, ali ne da mi se vaditi. A kaj ti imaš žepu? Gdje sme kao pušiti, da? Smiješ. Kaj ti imaš žepu? Kurac. No reći kaj imaš žepu, jebate Kaj bi imao? budala. Zvadi žepova sve. I osobnu. Policija. Bilo Dok kaj me gledaš? Kaj džepovi moj? Zvadi žepova van. Evo viš. Na primjer, ključevi. Odiš koristi auta. Evo. Ti su, imam ja ključe da... Čekaj, daj, zvadi, čekaj, prvo. Ništa. I... mobitel. I 20 kuna njih koristi. Ko 20 kuna nisi koristio. Kaj ti imaš žepu? Maramic. Zvadi. To je 20 kuna došlo. Aha. Pa to je moj čarape jedno koja ti bez para biti. Kaj? Je, ali čarapa nema ovo. Pa zdrapaš ovaj rup pa imaš. Viš kak se zapre? To ti baka zaštije. A kaj ja imam? Jedan ključić u pičku materinu i to... Daj. Jedan ključić. Niti novčanika nemaš. Niš korist, ne. Što ću korist novčanika, gdje sam? A imam ja novčanik. Prazni ti je, nekaj ti A mi se nema vaditi. Ajde, Bunić. Kaži zvadi novčanika, ova maramica. A je? I kaj sad trebamo? Ne znam. Za strahove, ništa. Ne znam. Kaj to neka lik? Neki sam stisnuo. Bojim se pederčima. Kaj tam stisnu, kaj tam tip neka?